bojan, znaš šta da ti kažem, pa nema depozita, ovoga, deponija. Da. Tu je počelo pucati. Mi smo odlučili s tom praksom prekinuti. Sveto mesto Kurvinska predu posla, tata su stvorili sveca, svet se kuha od osla. Ta pojava o kojoj ste sad rekli... Ne možete se na to pripremiti. Pa ima kakvi džuhela. To su dvije različite stvari. Mislim da je teško reći kaj bude za 5 godina. Oh, baby, mala, na.